Na terenu u Belom Polju stasavaju nove zvezde. Prvo fudbalsko znanje stiču u školi fudbala Obrenovac 1905, a nadograđuju ga kroz takmičenja koja su u toku. Počeli smo tu prolećnu ligu, odnosno prolećni deo sezone, izvanredno što se tiče tih beogradskih liga, mlađih kadeta i mlađih pionira, za sada lepo stoje i lepo pobeđuju. Imamo dve pobede tu u mlađim kadetima, mlađi pioniri imaju već isto takođe dve pobede. Tako da je prvenstvo počelo odlično, ovaj prolećni deo, učestvujemo i na toj Adi gde su nam mlađe selekcije pred petlići sa svim generacijama od 11. do 14. godišta, u fair play ligi učestvujemo sa 15. godištem, tako da su svi počeli te utakmice. U školi trenira 10 selekcija. Podjednaka pažnja poklanja se svima, a svakako da je najlepše raditi sa najmlađima. Imamo čak i 2017. godište, znači maleckke baš, tako da predpreškolce da kažem. Oni su nam najmlađi uzrast i tako da je lepo raditi sa njima. To je više igre sa njima i pravo vam kažem slušaju, lepo rade, a sa ovim starijima već ozbiljniji rad i priprema da kažem za sledeće klubove koje oni budu otišli. Ima dosta igrača koji sad su otišli, koji će ići naravno, koje pripremamo, tako da nadam se da će da osvetla i obraz Obrenovca 1905 kao do sada što igraju u Superligama i u prvim ligama kod nas i u Evropi. Svaka selekcija u ovom klubu ima svog trenera. Deo tima su i mladi Uroš Arsović i Dimitrije Filipović, koji su još uvek aktivni igrači. Tu nam je Uroš koji igra u Surčinu i Dika koji igra u Radničkom, za sad su tu, njihovo iskustvo i super se pokazali sa decom, tako da ima dosta mladih trenera, ima i novih trenera i ima nas dosta, tako da za svaku selekciju imamo po jednog trenera, trener golmana naravno Ćoba i tako da smo pokrili što se tiče trenerskog kadra, pokrili smo sve selekcije. Kako ističu u školi fudbala Obrenovac 1905, do uspeha se dolazi zahvaljujući predanom radu, ali i pravilnom usmeravanju igrača od malih nogu. Najbitnije je da oni zavole, a kroz tu igru radi i vežbice koje su potrebne da nauče što se tiče udarca po lopti i driblinga i malo kreativnosti njihove, da vidimo da razviju tu kreativnost i tako dalje. Mi sad treba baš da napravimo i poligone ovde što se tiče tih klinaca. Imamo tu brdašce neko koje pravimo za brzinu, za start i tako dalje, tako da trebalo bi do septembra da završimo te poligončiće da bi olakšalo i ubrzalo njihov rad. U ovoj školi se radi tokom cele godine, ali sa dolaskom lepšeg vremena na terenima će biti mnogo više dece, pogotovo najmlađih igrača. Upis u školu fudbala Obrenovac 1905 je svakog radnog dana u popodnevnim satima na igralištu u Belom Polju.